Tako, tako. Od ozdo svi, sve, sve od ozdo. Bravo, bravo. Andiamo via, raga. Bravo. Ovo će sada si jadi da se penju u stepenicu, pa što ga... Pusti mi ti da se igram. Pusti mi da se igram. Lega, lega! Zove ga, zove ga. Što radi? Vidi, vidi, vidi. Gledi, šta im se... Dođi, kac, kac. Nešička, dođi mi joj, dođi ljepotice, ljepo, dođi, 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 bravo, bravo, bravo. Upustio se malo. Da. Pusti ga onda dođi kod tebe, kuc, kuc, kuc.